stolček. Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da testiramo punta, brate, da li može da simulira traktor. Da li može da vuče drva. Znači, traktori šta rade. Kad je nepristupačan teren, traktor, brate, uvati sa saljom, zakači drvo i izvuče ga na pristupačan teren. Da se to nametri na koju tovari u drvarku i tera se. U današnjem klipu ćemo ljudi da seknemo jedno drvce, da ga obalimo. Evo ga ovde to drvce. To je to. To drvce smo istipovali, brate. Pada tamo drvce, zakačujemo sa sajlo, okrećemo kadeta i vezujemo ga i da probamo da ga odvučemo ljudi 50-200 metara koliko može, da vidimo da li će uspjeti punta da to uradi. U nekom prošlih klipova smo ljudi punta demolirali smo mu gepek skroz jer smo isto pokušali drvo iz koren da iščupamo, nismo uspeli jer je gepek puko skroz, znači papir, kao papir je se iscepao lim na gepek koji ima dole ono što se hvata. Ko nije gledao, odite pogledajte. Inače, to je ljudi bila vaša ideja, vi ste krivi za to, boli me Stojko, vi ste krivi. Pišite u komentarima šta biste htjeli da gledate da mi snimimo i u svaki komentar napišite vaš Instagram. Ideja čije budemo uzimali, lično ću da se javim na Instagram čoveku, brate, da se zahvalim. Napišite dobru ideju, možda baš vašu ideju izaberemo za video. A i ovu ideju ljudi koji sad gledate je iz vaših komentara, evo tu ne znam tačno koji je komentar. Evo pozdrav za ovog čoveka ovde i vidimo se, idemo, krećemo u akciju. Sad ćemo se okrenemo ljudi da vidimo u request da priđem tu, brate, i da postavim tačno gde mogu da zakačem lepo sajlo. Ljudi, nego sam namerno pao u šanac, ovo je bilo temperaturu da ga malo ladi. Nek se ladi punto, dok mi sredimo ovo drvce. Šta je stočak? Pogled točak koji izgleda. A, upao u šanac, bo te reći. Ovo je sve trebao da poskidam, da mi ne smita me, bret. Evo ljudi, vatamo rekvizitu za varanje drveta, motorče. Najjače motorče, gledaj koliko je. 50 vati. I sad probamo se ovu igračku da oborimo. Drvo, a evo pogledajte kako izgleda punto od prošlo vučenje. Znači sve je prebano, sve je otkinuto, ali to mu je. E, sada oborimo drvo, brate, da vidimo šta će bude. Da očistim šljivinke da može da se to lepo uradi. Prazne baterije, nisam je punio 7-8 meseci sigurno. Mora polako se radi mnogo. E, kako sad ja to da oborim, brate? A da me ne utepa. Ništa, krećem da srčem u tuda. Kreće obaranje. Mora ga gurom u isto vreme. Znači vidim kako se obara drvo, ko će te padne na tamo. Znači sečem ga pravo i sad od ovuda ga sečem pod kosinu da ga drži da ne padne na ovamo, na punta. Ako padne na punta, iskrši smo ga sve. A ako padne na tamo, kao što sad ću gađam, na tamo da padne, to će bude super. Ja sam profesionalno drvo sečao. Če da zamenim baterije, možda će bude bolje. Evo druga, sigurno je punija sad od ovu. Evo ga, gotovo je krcka. Opala.
Palo je. Palo je drvce, brate. Motorče je završilo svoj posao. Dobro je urađeno. Sad treba ovo drvo sajlu da vežem. Ali kako to da izvedem, koliko s obzirom da je mnogo nepristupačno. I treba ga zakačim posto ovde negde. Da vidimo kako će bude. A form glasa ne mogu da dohvatim. Ajde ću probam prvo na početak ovde, valja će ga zadrži. Dobro, evo, drvo nije teško, suvo je drvo. Tako da neće bude problem. Znači, zakačujemo ga samo u tu neku zamku. Sad ću da ga vežem ovde. Zakačujem ga i ovde. A valjda neće otkinemo i ovaj deo ovde. Nadam se da neće. Ono ovdje spada vize, svi spadne. Valjda će drži. Zatvaramo ovo, ako možete zatvoriti. I krećemo da vučemo drvo, brate. Ali prvo treba i šanac da izađe. Roka! Uopšte, on ga ne ler gas izvuku, brate, lagano. Sad ćemo da ga odvučemo 100 metra.